pita. Ti sećaš to? Sećam se. A, dobro, dobro, dobro. Oni su to, od tate je krenulo jedno, od jednog do drugog i oni su to pričali non stop, verovatno po ćoškovima, garant. A od nje je krenulo, taj nije jasno, pa rečeno je za stolom. Da, da, da. Pitanja stiglo je od večta, ne znam. Užas. Kako je to monstruozno lep ti jebem. Što kaže Marko, da uvek mu nešto kad mi je rekao to, prevaranti 22. godina. Kaže mi... Ovdje se to priča. Ja kažem Marku, rekao... Ja Marko svaki put, rekao, samo se iznenađujem sve, sve više i više. Znaš ono, uvek nešto novo da se iznenadiš. Puši. Pričaju, razvijaju teorije, filmove. Kako su na njemu prijatelji ako tako pričaju? Ajde, tebi je jasno. Na njemu misle kad pričaju... Bonnie i Clyde i tako to. Da, da, da smo se dogovorili. Mislim, veri mi da Marku, nisam rekao, šta Marku, ja vada tebi na ovo da odgovorim, mislim. Pa vidim, znači, upravo si, nikom nije ni bio prijatelj, či mogu tako da pričaju sad? Što nisam pričao da je bio tu? Samo da se pusti, još da saznam da se i on još to priča, nije on to pričao. On je to rekao i sto puta. Ne, nego da je sa njima nešto on sedeo pa tako pričao. Ma daj, kako je pričao. Sve onda laže toliko... Ne, mislim ja da laže. Ne, mislim. Budavašte. Nego oni to, verovatno, kad je on otišao sad. Raspredali se, lepo sam ti rekao. Raspredali se. Pa puno drugačije ponašanje svih. Po, si ti videla koliko je drugačije? Imao smo ovoga, takav povijek hršića, ali ranije ne služi za proždravanje, za preživljavanje. Izgleda ti krivo, najkrivi da, no, jako je dobro batir. Dobre. Nego samo valjda adrenalin od ovoga spiču i sad sam se... Ja ne znam, ko balon. Daleko bilo ko da sam bolest. Ja kad je krenuo ovaj Thank you.